amandmane nismo pisali mi. Mi smo ispali žrtva sada, jer 1900 ljudi je u sukobu, imaju više od jedne funkcije i jednostavno su me zatekli, odnosno našao sam se zatečenim kada su me pitali, ja sam rekao ok, ajde podneće Jedinstvena Srbija te amandmane, uopšte mi nije stalo do duple funkcije, šta bude zakon tražio od nas, ja ću to da ispoštujem. Nisam učestvovao u tim dogovorima, a koje su lice u tome učestvovali, neka nađu izlaz iz postojeće situacije. Ako će li vaša strana podržati? Pa ja koliko sam shvatio, to je trebalo svi da podrže. Zato je on i podneo te amandmane. Pa zar vi mislite da bi on podneo amandmane da bi bio izložen linču? Ovako se ispostavilo da je to njegov lični problem. Ja samo zbog toga to ističem. Nikakav interes nemam ni ja, niti Dragan Marković, on je moj koalicioni partner i ja sam u obavezi, naravno, da poštujem njegovo dostojanstvo.